Dobroveče, dobrodošli u restoran Dunav. Dobroveče, 100 za dvoje, molim vas. Izvolite, ovaj sto pored prozora je slobodan. Hvala. Možemo li dobiti jelovnik? Naravno, evo jelovnik i karta pića. Hvala. Šta je današnji specijalitet? Imamo roštilj, ćevapi, pljeskavica i pileći ražnjići. Odlično. Ja ću uzeti pljeskavicu. Ja bih ćevape sa lukom. Da li želite nešto kao predjelo? Možda šopska salata? Da, to zvuči dobro. A šta ćete piti? Ja ću čašu crnog vina. Za mene mineralna voda, bez gasa. U redu, hvala, donosim odmah. Kako vam se dopada hrana? Sjajno je, hvala. I meni se mnogo sviđa. Drago mi je. Želite li možda desert? A za mene sladoled. Odlično, donosim za par minuta. Možemo li dobiti račun? Naravno, da li plaćate zajedno ili odvojeno? Zajedno, molim vas. Ukupno je 3200 dinara. Evo kartica. Hvala, uživajte u ostatku večeri. Hvala, prijatno. Doviđenja.